Adelina, ćao! Ćao! Veliki pozdrav poljubaci od mene. U današnjem videu predstavljamo vam još jedan dan sa Magdalenom na moru. Sinoć je počeo da duva neki vetar, kao olujna jačina, ali nema ga non stop, ono čisto u naletima, ali verovatno su veliki talasi, tako da danas nećemo na plažu, već vas vodimo sa nama do Kotora. Pa hajde, družit ćemo se čitav dan. Vidimo se uskoro u Kotoru. Ćao! Ovdje imate, verovali ne, stepenice skroz negde do gore. Tu sam negde videla zastavu. Stvarno ne znam ko tu može da se popne, ali postoji putić iz starog grada. Prošle godine nisam smela da se uputim, boga mi neću smeti ni ove, mnogo je tu visoko, treba će nam planinarska oprema. Eno je zastava ovdje, skroz gore. I evo, približavamo se starom gradu, mislim da smo od tunela do ovde putovali pola sata, toliko je gužva u gradu. I evo nas u Kotoru, dobrodošli, evo Magdalena kuka ide i sunce u oči, ovde je ulaz u stari grad, ali nećemo ovoga puta ući tu, nego idemo ovako pored pa ćemo ući na onaj drugi ulaz. Hajmo, Bubu! Šta je, Bubu? Ribice! Jao, ribice! Ne znam koliko se vide, evo ih. Jao, duše male. Ovdje bude nekada i ronilaca. Prošle godine su tu nešto ronili, ne znam šta su tražili. Prošle godine smo se i tamo gore slikali. Krećemo se šetalištem duž obale. Prelepo, stvarno Kotor je jedan divan grad. Predivan. I nailazimo na jednog zmaja, ali iz usta su mu sve plastične flaše. Ovdje piše mladi za čist Jadran, verovatno zmajić posvećen ekologiji. Ćao zmajiću! Baš bih voljela da živim u Kotoru, na jednog ogromnog broda tamo. Ovdje je pijaca, nema kanđe koje je bilo ovdje prošle godine, a baš mi je krivo. I evo nas na ovom glavnom trgu ovdje. Mislim da je i ovdje ulaz u stari grad, mislim da ćemo tu sada ući. Eno, tamo ima neki koncert, neki sviraju. Kotor je prepun ovih uskih popločanih ulica kao i svaki stari grad, do duše i Budva i Herceg Novi. Boc, boc? Tu bode kaktus? Pored jedne vrlo zanimljive mašine, ovdje se ubaci 1 euro i 5 centi i onda ta mašina nešto napravi. A šta, nemam pojma.
bi da napravio ovaj medaljon da piše Kotor Montenegro, baš da vidim. Ajde, Bubu, jel ima? Zavuci rukicu slobodno, neće da te ugrize ništa. Yeah. I zaista, evo, medaljona piše Kotor Montenegro i tu je crkva. Fora, pravoslavna crkva i piše Kotor. Ha, zdravo! Cica smacu! Evo nas na bazaru. Kotor je samo u znaku mačaka, mačke su izgleda zaštitni znak Kotora. Prošle godine smo bili u muzeju, ove godine nećemo ići. Evo tamo se nalazi. Evo izlazimo iz starog grada i krećemo se ka omiljenom delu grada, dečijem igralištu. Za Magdalenu da se malo igra, ajmo. Evo nas na mostiću. Jaj, ovo nije bilo prošle godine. Bubu, vidi, neki čuje čuljak. Bubu! I evo nas u parkiću. Tamo je gumeni dvorac, vjerojatno ima i autića prošle godine. Tamo imamo ljuljaške. Ja, niko srećniji od nje. Evo, tamo se neki ljudi kupaju. Ali ima tala sada zbog vetra. Nekako lepo miriše more u pozadini, točno se osjeti so u vazduh. Prelepo. Tako bih volila da živim na moru. Ubedljivo, najbolje kokice. Joj, strašno se plašim da mi ne upadne u mor. Veliki pozdrav za jednu malu devojčicu koja mnogo voli da gleda na Magdalenu, zove se Valentina, zove Tina, ćao Tina, hvala što nas gledaš, veliki pozdrav i poljubac, veliki pozdrav za našu Valentinu i naravno za sve ostale drugari iz Srbije i okolnih zemalja koji vole da gledaju moju Magdalenu, veliki pozdrav iz Kotora, nastavljamo vožnju, ćao, ajde! Samo da vam pokažemo par prelepih brodova koji su ovdje u luci. Evo još jednom prelepog pogleda. Predivnog pogleda na bok Kotorsku. Ne znam koliko već sad može da se vidi. I evo tek ove godine otkrio gdje se nalazi plaža u Kotoru. Znači bukvalno iza ugla. To jest iza ovog parkića u kome se mi nalazimo. Evo je tamo. Eto i Kotor ima plažu. Ja sam bila ubeđena da je nema. Baš strava. I evo male plažice u Kotoru, jeste uska, ali sam baš oduševljena njome, prelep. I po prvi put ove godine uspevamo da snimimo galeba, čuli smo ih do sada više puta, ali evo jednog i da snimimo. Ćao, ćao drugari! Šetamo se tako duž obale, duž plaže, krenuli smo odande i ovo sad sve smo prešli, tu je svude plaža. I evo kakva je voda, dosta je čista, ali ima kamenje, nije pjesak ovdje. Predivno je, sad idemo ovako tamo. I ovdje našu šetnju završavamo, nećemo ići još dole, ja šalim sa Magdalenom, stići ćemo do Perasta, kažem, ono tamo se vidi gospod Škrpljela. Šalim se, naravno, baš smo dosta toga obišli i prešli. Tako da vas ovoga trenutka pozdravljamo.
Magdalena je već zaspala, jako joj je toplo, ona bi da ide na plažu. I eto, toliko od nas što se tiče Kotora, sada idemo u naše Bečiće, pa vam se javljamo tamo. Evo, ljudi se kupaju, ćeš i ti, Bubu, da skočiš u vodu, a? Ajde! Veliki pozdrav za jednu devojčicu koja živi u Kotoru, voli da gleda Magdalenu i sa kojom smo se danas upoznali, malo pre igrale nad gumenom dvorcu i zove se Milica. Ćao Milice, veliki pozdrav, poljubav za tebe, Mico, grad vam je divan, predivan. Ćao, možda se vidimo i sledeće godine. Ćao Milice! Sato provedeno u Kotoru, evo nas ponovo u Bečićima i Magdalena i ja se sad upravo upućujemo do ideje da kupimo nešto što nam je potrebno za večeru i tamo ćemo kupiti Bubu šta? Bačkicu! Bačkicu, odnosno zdravoljupce. Oni su sad ovde u Crnoj Gori, trenutno aktuelni u ideji. Eto imamo, bananu već imamo, znači može biti još kruška, šargarepa, šta je ovo, luk, plavi patlidžan i jagoda. I vidjet ćemo šta će Magdalena izabrati. Ako imate 20 nalepnica, možete kupiti za samo 6,99 evra, a u 40 samo za 1 evra. I kao što ste već mogli da vidite, Magdalena je izabrala krušku. Kako se zove, Bubu? Ruška. Kruška, ruška. Ćao, drugari! Kako kaže, sve su kruške... Banje kruške. I dobile smo 4 nalepnice. Bubu, možda ćemo stići još neke da skupimo, ali ne veruje. Reci nam još samo zašto si odabrala baš krušku. Zato se voli da jede kruške. Jo, Magdalena obožava da jede kruške. Ćemo i nju da pojedemo. Da. Njam, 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 njam. Nećemo jesti krušku, idemo sada da večeramo, pa se vidimo malo kasnije u budvi. Ćao, vidimo se kasnije. E, a dok Magdalena večera, vi pogledajte kako smo prekjuče proveli dan na plaži, kada je onako bilo malo tmurnije vreme. Danas je jedan tmuran dan. Jutro se do duše bilo sunce, međutim sada su se nadvili oblaci, da li će kiša, da li neće, ne znam. Uglavnom, ne imam baš puno kupača u vodi, ali tu našu Magdalenu nije sprečilo da uđe i zapliva, ona je baš hrabra. Evo, Bubu i ja sada malo šetamo po plićaku. Možeš, Bubu? Da. Je bila hladna malo pre voda kad si se kupala? Malo. Malo? Pa nije strašno. Samo kad se uđe. Evo, Magdalena ne može da hoda po plićaku. Ja baš volim ovako da hodamo malo duž obale. Ovako se trenutno zabavljamo, ponovo pravimo, ali ne kulu od peska, već ovako neke oblike. Šta, Bubu, ti praviš? Ribicu. A, evo i malog delfina. Bravo! Evo i ostalih oblika. Ovo je školjka, ovo je mala kraba. I ribica. Ovo je neka škorpica. A, raspala se. Evo još Magdalena morskog konjića. I evo, došao je Stevan i upravo će sad sve da razruši. Čaba vam truta. Ne, ne, Stevane. Morski konjić. I sad sam htjela sve da vam pokažem, ali gledajte, sad je Stevan sve razrušio. Evo, malo se razdanilo, tako da smo krenuli malo da se prošetamo. Prvo je počela malo kiša, sad evo opet sunce, šetamo se po ovom malom trgu. Seli smo jedan kafić, pojeli sladoled i evo Magdalena sedi na pametnoj klupi. Thank you.
kupila neka lol jaja. Sada ćemo da vidimo šta je to. Šta je ovo danas, svi se voze. Evo i čuvene zelene stene, ima ih i tamo u vodi. Evo Magdalena je tu sa njenim lol jajima. Da vidimo šta je to, Bubu. Ovo prvi put vidimo. Lol jaja i neka kartica. Evo ovako izgleda kartica. Špijunka lol nacrtana. Evo svakako se jajašca mogu dobiti sa raznim sličicama. I Bubu je dobila dva, u svakoj kesici dobiju se dva jaja. To je ovako jedno plavo. Ne znam kako se biše zove ovo sa kikicama. I ona je slepi miš. Slepi miš, dobro. I ovako jedna crvena. I to su, mislim, one rolon figurice. Da. Ovako što kad stane, da, ne može da se prevrne. Ovako. E, zanimljivo. Konačno smo stigli, tu smo pred starog grada, ali mislim da sada nećemo ići u stari grad, idemo malo okolo da obiđemo. Pa se vidimo! A jedno je tamo i podmornica i puno brodića i jahti i baš je predivno ovo šetalište uz obalu. A evo i jednog gosta. Ogromna krava, bože, ovo je drugo ogromno koju vidimo ove godine. Ćao, drugari! Ćao! Kolika je... kao mini igraonici na šetalištu. Evo Magdalena se izmerila, ima 22 kg, dobila je broj 4, kupili smo kartu i sada će ponovo da skače na ovoj bungee trambolini. U Bečićima se nije plašila, da li će se ovde plašiti, ne znam, čini mi se da je ova malo strašnija i veća, ali ajde sada je ne plašim. Vidjet ćemo još da li će smeti. Ćeš smeti, Magdalena? Da! Kako je bilo na bungee trambolini? Je li bilo strašno? Kad me ljulja jeste, a kad skačem. A, znači kad te ljuljao bilo je strašno, dobro. Preporučuješ drugarima da dođu na bungee trambolinu? Da. Zanimljivo je. I evo nas ponovo na početnoj startnoj poziciji. Tu se nalazimo kod ovog zvona, kod starog grada. Pravimo malu pauzu pa ćemo još malo prošetati i idemo kući da spavamo. I evo, ipak smo završili u starom gradu, nismo mogli da odolimo da ga ne posetimo kad smo već tu.
Toliko od nas za danas, nadam se da ste večeras uživali sa nama. Kako kažemo, Bubu? Ćao svima, hvala što nam gledate. Vidimo se uskoro u nekom novom videu. Ćao!